Najjači diss track na Nikix. Što mu zgrešio za distrek? Spot, dvojka, edit. Pozdrav familijo, jaz sem Nikix, dobro da ste v novo video. Deneska luige, prvo pozdrav do ovoj čovek, ako sagaš ti da si pozdravim samo da komentiraj so hashtag Nikixem, najjaka familija v ohrid, aj po široko. Znači deneska što se dešava, deneska ni vi ne verujete što se dešava. Što se dešava bukvalno, zašto se smijem, zašto Nikix ti si poremetan kaj rečite. Da, znači, on nigde nikade bukvalno se pojavila, znači, evo klasika ki vi kažem kako počne sve to. Si ležam i gledam na moj nov telefon, koji što se momentalno mi je naполнение, gledam na story stavil nekoj fan page kao tipo na, segate, nekoj video, protiv meni bukvalno što bilo, segate, i fan page odgovara da me kako je, što je, vaka je, tako je, i svega, ostan mi bukvalno da napravim na reakcija, da mu odgovaram na Batevo što je najak koji je Srbin, znači mene počuje Srbi da me brate, znači tko je najak, i tamo se širime što je najaka familija po Srbije i po široko. Znači, dekstrog naparam. Nema veze. Znači, daneska mene mi ostavi to da napravim jaz reakcija i bukvalno što je najako jaz ne budavam reklama. Jaz ne budavam nego reklama. Znači, ja sam pošten, batica. Znači, to je sad preko mene se krenit, ja sam pametan sam nego ne budavam reklama. Ćao, prijatno. Možete da počneme mislim. Ja sam Nikix. Znači, te jedan je Nikix, batica, jedan je Nikix. Nemoj seko što idem na scenava za 2 dana, bukvalno seko da je Nikix, nemoj taka. Znači, vidi triceps. Znači, te jedan je Nikix, batica, ja šta ti kažem? Danas radimo reakciju na jednog makedonskog youtubera koji skoro ima 10k subscribera, lik se zove, svaču mi se Nikix. Znači, edit nula, sorry, mislim sad ti kako mene me hejtaš, tako da tebe kaj ti shejtam. Samo znači dajmo rašio to klika, nam izbuđivam na max. Znači, dobro, sve to možem da shvatam kao tipo na pređe reakcija i bukvalno random, ne ti se sviđa nešto i ti go davaš tvoje mišljenje. Ama ti pređe reakcija za to mena mi sjetaš. Inače, sad će reći nekoj kao tipo na zborvi mu na srpski, bukvalno ne te razbiram. Kako što nije ni v mojime da gi razberime, tako može ti je nas da ne razbere, tako da... Znači, ne sad slušat, bratov ne sad slušat. Znači, vidiš opet sreden prst, može da počneme su video, bam! Dobro, bratu. Vidi. Znači, vidio. Kako ne ti je sram. Znači, može da počnemo video, bam! Govaj. Dobro, bratu, dobro, ti mnogo oštar si, ja da možem, brat, sa tebe. Znači, hajpane, znači, bez nakoliko da kažeš vidite kaj je shit jedno drugo, pesnava za nego je bomba. Pesma se zove Roast. Haha. Hashtag Nikixem. Woo! Rapa. Nas ne clickbaitat. Ovo je stvarno nas ne clickbaitat. Ovo je opet pesna naša. Što se dešava od bratu Sotove, kaži mi, objasni mi. Ne znam ovaj da li je Makedonac, žimi se ne znam da li je Makedonac. Ja mislim da ovo je Srbine. Pojma. Ej, 2K sub, pedušite gledaca, zaljubivo fan. Samo 2 godiše, vidi facama! Bratu, nesi se nad valjda našolj. Znači, valjda nesi se nad našolj. Znači, to ovdje ga ima zaboljeno stomak, vidimo reakcija, stomak ga ima zaboljeno. Ko da si 20 godišen, a ovo tebe samo 2 godišen. Sranje, samo edit, samo edit. Znači, edit sam pravi. Pesna Don Antoni. Sam da kažem sam pravi, ama stvarno. Znači, pratite, ja stojaš ne znam toliko da srabotam v Sony Vegas na programu momentalno kaj še pravim. Ne znam bukvalno da srabotam kao do seja, zaradi to što tojaš mi beše i audio, moj glas, pušteno na max, bit otpušten max i to je to. I ovo što mi je doprava, še pesnava ne možeš ja mi je dosrediti tu šte pojke i zato toliko lošo zvučit. A pesnava bukvalno stvarno je okej, sad nemoj da rečiš lošo zvuči, toliko stvarno je okej. Vidi go, pijena kamera, za nas kade. Godine istoka, pregled imitacija na balkanski youtuberi. Sranje.
Ali mi je smiješno zanim to što, znaš, čovjek sa 5000 suve, mislim ušte nemam 5000 suve, uvašu mi napravi kontent, iskreno, uvašu mi napravi kontent. Čovjek sa 5000 suve, za koji za 4 dana gi valjat 500 pregledi, nemat 500 pregledi, ušte da se razberime, nemat 500 pregledi, na makedonska scena, mu pravi interakcija. Gledajte kad jaz nemam kontent, i svi pa čekaj, jaz ke mu napravim vaga i tako, to i onaka snima cheat content, evo ke mu poslušit. Fala Batin, jaz pak te cenam, da znaš. Samo edit put. Se zezam me što li, vi pravi me, vi je propajate. A ti malce da si osrediš editov, ne bi bilo lošo. Ti da si osrediš malce editov. Zari to že ovaj kanta za 4500 5 koliko gi imaš. Pojma nemam koliko gi imaš. Ама za 5000 super. Jaz mislim neka ti treba da zastaneš jedno nedela dena da ne snimaš ubov videa. I za ta jedna nedela dena ti da se izvežbaš, svegeš, da naučiš što je sečenje. Što je zoomiranje na kamerava. Što je odzumiranje na kamerava. A šta ti kažem drugo? Što je dodavanje tekst, da bi malce pointeresno, da ima nekoj šarmante na video, a ne ti ovdje mi snimaš ko da imaš 150 suve. Znači, malce vozbili se vravata, vozbili se malce. Si znervirao. Što li vi pravi me, vi je propajate. Znači, bi možda malce da stopiraš da se slušaš, ma da, aj. Ajde, ke ti prosti me. Goram jaz, ajde tišina. A še najako to jaz nek pesna. Znači, se predstavimo na triple kuku, sve je da mu dam reklama, ama kurac reklama, kurac reklama. Ne mu davam reklama, znači to što go nek video da go ishejtat. Ne, se smijam, stvarno ne sam podram i ovako go pravim zaradi to što mi treba kontent. Da se razberime, zato što mi treba kontent, daneska bukvalno nemam što da snimam, ležam, gledam, batevo napravila reakcija. Javilo policija, ne sam peja čama pak ve iskina, 13 meseci, jeste blagodarnici, prirod, odlada ta. Rapa. Spot, dvojka, edit. Što edit? Spot? What the fuck, brat, čas zboroviš? What? Znači... Spot, dvojka, edit. Znači, ova za nego i dvojka i devetka je, da znajte. Znači, ova za nego i dvojka i... Kakov car! I dvojka, a spot, devetka. Samo se zezame što. Kako je, brat, čit pesna ako ti ja peš od preje? Vi je propajate. Se zezame što li vi pravim. What the fuck, ovdje, brat, šo pravi to ovaj? Ovo je nego i stresoj dobivat. Vidi go, čukat pa masa. Znači, ljudi, pesma je donekle okej, edit devetka matko, znači, edit je full, znači, edit mi se mnogo sviđa. A brat, znaš koji da работаš, znači, znaš koji imaš za станата 24 сати да изработи? Значи, песнава е направена за 3 сати. Песнава за 3 сати направена. Друго, спотов го преснимавме неколку пати, заради тоа што имав друга верзија, која што не беше стајна. А ако сакате да излезете таа верзија, лупните лайк. Значи, се беше така на брзина снимано. Значи, дури сам јас песнава не си ја знаев. Јас сам не си ја знаев песнава, што толку на брзина беше то средено све. Корона. Ле. Spot, po nekoj šum, po nekom sranju, čista trojka, znači jedan se liče da nemaš jedan. Ова е тројка. Ова тројка. Значи, спот тројка, не како беше. Спот двојка и едит тројка. Bolje snimao spot na konkursu, a ne u, znači, jedan ne možeš odbiti.
Po mene pesma je čista sranje, samo edit je. Dobro, brat, dobro. Znači, tebe ti se izvinuvam, najsterozno. Izvini za sledan spot, znajte kako se potrudam da ispadni sve ušte po dobro. Znači, vi biceps! Znajte kako se potrudam da ispadni ušte po ubo. Izvini, brat. Evo, ako trenutke ti se poklonam, samo da mi rečiš, prosteno ti je, brat, prosteno ti je. Toliko samo sam, brat. Riječi sa četvorka. A drugo ne dam ništa, znači ovo je pesma, goru pesmu u životu sam čuo. Ako želite diss track na Nikix. Što mu zgrešim za diss track? Dobro, sve to stoji neka izgledam ko kaciga. Ama diss track. Ne znam, brat, ne znam dok je ova rabota, što ne ljudi izlegve. Znači, sve to deka izgledam stvarno kaciga, ona Helmet dvojka, ama, a diss track ne mi je nikada, jaz, brata, ti rečem kao, evo, poslije ovo video možeš da napraviš diss track, evo, jaz ti kažem. Jeste, Nikix, ako želite diss track na njega na ovom video, osjetite 400 lajkova i sledi najjači diss track na njega, da ga rešimo na maks, to je to. Ja sam vidio da ste uživali video, ako jeste, ostavite like, ostavite subscribe, a mi se vidimo u sljedećem videu. Neću više. To će biti specijal za 5K, vidimo se. Znači, specijal za 5000 gdje se potura Mais Bucket Challenge. To je to za ovo video, ja znam... Ali ne znam kakvi budali postoje na svijetom. Ja stvarno ne znam kakvi budali postoje. Lajknite još jedan kanal, subscribe-te, sastanite Nixem, jedan jedinstven, najka familija, vo ohrid, aj po široko, a nije se gledame vozneno video. Ra pa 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 i ra.